Nastavljamo naš jutarnji program. Naš gost ovoga jutra, ministar za brigu o selu, gospodin Milan Krkobabić. Ministre, dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro i bolje vas našao. Ministre, evo, kao što smo već i najavljivali i pozivali naše sugrađane da se na vreme informišu, počela je besplatna podela seoskih kuća, dodeljeno je prvih 14 sa okućnicom, taj konkurs i dalje traje. Kakav je odziv naših sugrađana, kako se funkcioniše, kakvi su planovi, što se te akcije tiče u narednom periodu? Dobro, imamo sad i nove informacije od prošle nedelje. Znači, zasedala je prva komisija prve kuće, dobile su stanare, ne, bukvalno, to će biti u narednim danima. Odobreno je 14 kupovina. A koliko je interesovanje? Interesovanje je, Mareću, ogromno. Prevazilazi sva očekivanja. Evo, znači, ovo je za, da kažemo, prvi onaj korak koji je bio ogledni. 14 njih se javilo. Ukratko, najveće interesovanje je bilo za Srpsku Crnju, 3 kuće, za Pirot, 3 kuće, to je 6 i sad u ostalim delovima Srbije red. To su divne kuće, to je raj na zemlji. Međutim, ljudi bi otišli tamo na vikend, sad leti, pobegli od korone, a niko od njih ne zamišlja svoj život i u ovoj idili, da vozi traktor, da seje nešto, da čuva ovce, evo, vidimo pčela. To je raj. Svako ovako kad vidi na televiziji, on bi se odmah iselio i ostao ovaj vikend. E sad, ovo je interesantno. Mi imamo ljude ovde u Beogradu, kad kažem ljude, mislim na mladiće i devojke koji još nemaju 18 godina. I sad mi smo ovaj konkurs raspisali i rekli smo da je gornja granica 45 godina. E sad imamo javljanje, imamo slučajeve mladića i devojaka od 17 godina koji se interesuju mnogo ranije. Znači, jednostavno moraju da sačekaju još godinu dana do punoletstva. Ovo o čemu Marica da govori je više nego indikativno. Evo, od ovih 14 kuća, dobar deo njih su ljudi koji su krenuli iz gradova. Imamo slučaj porodice ovde iz Beograda, odlaze za Trstenik. Znači, različitih profila. Prvi koji su u Crnju otišli, to su profesor filozofije i profesorka informatike. Znači, različiti profili ljudi. Imamo i mladih, imamo i mladih poljoprivrednika. Ljudi po čitavo... Pa normalno, evo, putujemo i sad ljudi kažu kad odeš u London, teško ćeš naći Engleza. Pokušavaju da ga traže u onom centru, a bio si pa znaš. Isto je u Parizu. Nedavno je ova naša delegacija bila u Francuskoj i imamo tamo zvaničan podatak njihov pre korone. Broj ljudi koji se iz gradova vraća u sela je prvi put posle nekoliko decenija. Da, školovani ljudi, sposobni. Izgleda da u centar dolaze oni koji stižu sa strane, a da ovi pravi, evo sad i ti si na putu, pretpostavljam da napustiš Beograd, jel? Malo ti nedostaje. Sviđa se da je on već pikirao. Gde ste videli prošli put kada je ministar bio? Videli ste jednu kuću, našli ste vi vašeg favorita. Tako je. Ali sada ja ispunjam sve uslove, znači nemam 45 godina. Znači, komisija je radila, 14 kuća je odobreno, 16 miliona dinara. Ove nedelje očekujem da će biti već rešeno novih 100 zahteva. Znači, izuzetno brzo ćemo mi ovaj posao odraditi, interesovanje je ogromno i ostaje nam da pre tog 1. novembra, kad smo rekli dokle traje konkurs, da izlobiramo, da porazgovaramo. Očekujem da ćemo imati razgovor narednih dana i sa premijerkom i sa predsednikom Aleksandrom Vučićem. Taj razgovor mora da bude izuzetno bitan, da se u budžetu za narednu godinu odvoje nova sredstva. Tako da očekujemo da akcija se nastavi. Ali ono što je važno pomenuti, nova dva programa koje je vlada Republike Srbije nedavno usvojila kao uredbe, a to je ono zapravo o čemu vi govorite godinama unazad, koliko je važno osposobiti i napraviti život na selu funkcionalnim i lakima. Između ostalog, to je dodala bespovratnih sredstava za kupovinu minibuseva za prevoz za seoskog stanovništva. To je jedna od tih odredbi. Druga je dodala bespovratnih sredstava za organizovanje manifestacije Miholjski susreti sela i to je posebno nekako i lepa i važan... Izazvalo je osmeh na licu, je li tako? Miholjski susreti. Pa, sela,
osnovni problem, uvek će reći šta je, to je lokalni put. Svi koji budu došli ovde reći će lokalni put. Nema dilema. Radimo lokalne pute, imamo investicioni plan Republike Srbije. 5000 km lokalnih puteva je planirano, ali prevoz. Prevoz je muka. Evo da vam kažem jednu stvar koju možda vi ste mlađi ne znate, a vaš uvaženi kolega je to, pretpostavljam, zaboravio. Bilo je to pre nekih 10 godina. U Beogradu smo mi imali 2 zone. I recimo ta druga zona od Lazarevca, tako je, koštala je skoro 18.000 dinara. Znači, to je bila muka. I mi smo tada išli s inicijativom da svi ljudi preko 65 godina dobiju besplatan prevoz. Na isti način u lokalnim sredinama. Kako stići iz jednog sela u drugo, kako stići iz tog sela u centralno opštinsko mesto. E, pa sad to je ideja. Idemo na te minibuseve, to je 21 sedište. Lokalne samouprave konkurišu, konkurs ide ove nedelje, dobijaju taj minibus. Šta je njihova dužnost? Da plate gorivo, da plate registraciju, tehnički pregled i vozača. I onda će to vozilo po utvrđenom planu ići od sela do sela u toj opštini i prevoziti od đaka, starijih, ljudi kojima je to potrebno. Idemo sa jednim kontingentom koji je sad relativno ograničeniji, ali iduće godine mi imamo negde oko 145 opština. Bilo bi interesantno, recimo, da bar po 2 vozila. Naravno, ne, bukvalno. Kad govorim o ovim opštinama, mislim na one opštine nerazvijene 3. i 4. grupe. Znači, pa će biti po mnogo više vozila. Na taj način bismo rešili to pitanje prevoza tih ljudi do ambulanti, do opštinskih uprava, do odlazaka u školu. Znači, to je nešto što je bitan iskorak. Bez tog prevoza teško da možemo nekoga da kažemo, možeš da ostaneš tu da živiš. Prvo, moralo je krenuti od nečega. Da bi bilo prevoza, moralo prvo da bude puteva. I to je ono što ste govorili. Pa rekli smo. Dakle, mora da ide onako hijerarhijski, bi se reklo. Ali je to i tekako važno za komunikacije upravo među tim selima i za poboljšanje kvaliteta života. A i kada sam se nasmijala onako lepo za Mihovski susret i sela, prvo što mi je palo na pamet koliko će zapravo građane iz urbanih delova dolaziti da upoznaju sopstvena sela na takvoj manifestaciji. Ja mislim da je to zbog toga posebno jako važno. I to je bitno. Te lokalne manifestacije su izuzetno važne. Puno ljudi je otišlo iz različitih sredina i ovde u Beogradu su poznati i glumci, i pevači, i umetnici, stvaraoci, i sportisti. Hajde da vratimo taj proces malo ka tim mestima. Neka odluče da se vrate malo. A vratit će se nekada ako imaju neki poziv za nešto, ako imaju neke susrete. Mi smo to zamislili, hajde da kažemo, dosta onako rastegljivo, fleksibilno, da sami oni osmisle to, da tu budu neki recitali, da budu, hajde da kažemo, folklor, pesme, određena nadmetanja, veštine, zanati. Domaća kuhinja. Tačno je, domaća kuhinja, proizvodi te domaće radinosti. Znači, ideja je u svemu ovome što radimo sada. Upoznajte Srbiju. Ali i samo inicijativa tih ljudi. Ne možemo nas troje da znamo šta to kod njih najbolje ide. Dajmo im šansu, ajde, gospodo, razmislite, odlučite, predložite sami, a mi ćemo da vas podržimo. To je odličan put za etnoturizam koji je iz godine u godinu sve više se razvija i sve važnije. Hvala Bogu, Srbija ima šta da ponudi. Ministre, opet imamo, uvek zapravo imamo telefonske pozive kada ste vi naš gost, tako da ćemo ustupiti pitanje za vas, našeg gledalca. Dobro jutro. Ko je sa nama na vezi? Dobro jutro. Dobro jutro. Ovde Snežana i zovem iz okoline Srljiga. Izvolite, Snežana. Prvo da pozdravim sve vas u studiju, a posebno našeg ministra. Tre čestitke za ministra Krkobabića što je tako brzo prešao sa reči na dela u dodeli seoskih kuća. I htjela bih da pitam ministra da li još uvek ima novca za dodelu kuća, pošto i moja čerka pripremila dokumenta, našla kuću i samo čekamo da komisija opštine Svrljeg izađe na teren i proceni kuću. Toliko od mene. Svako dobro i živjeni bili. Hvala najljepše. Ako sam dobro razumela, da li još uvek može da... Naravno, konkurs je otvoren do 1. novembra, ali ono još jednom moram da podvučem.
Je li pretencijozno kad nešto kažeš ovo istorijski, jel? Mi smo se toga naslušali. Ima inflacija, ali i postoje istorijske stvari. Istorijske stvari. E sad, kad nas ne bude, onda će možda neko da konstatuje. Šalim se, znači, ovo je proces koji je izuzetno bitan. Evo, interesovanje je stvarno veliko. 150.000 kuća postoji. Ako nastavimo ovim tempom da ih popunjavamo, okrećemo novu stranicu. Zaista okrećemo novu stranicu. Interesantno je, Katarina, jedan podatak. Niko nije stariji od 35 godina do sada. Iako smo rekli 45 godina. E, tu sam ja malo zatečen. Mislio sam da će ovi do 45 ili čak stariji da traže. Ne. Izgleda da mlađe ljudi imaju i hrabrosti, i inicijativu, i radoznalost da krenu. 35 godina. Profil gotovo više od polovine oni koji su u gradovima i koji hoće da idu. Valjda i ovo sve čini da rade od kuće. Pa jedan čovjek možda piše od kuće, možda radi programe, može projektni biroji, možeš bilo šta da radiš. U prirodi, na terasi. Ma dobaška priroda, ali jednostavno, šta da rade, evo sad jedno prosto pitanje. Za Kinu, za... Prosto pitanje, šta da rade dve generacije sad u prostečnom stanu u Beogradu od 75 kvadrata? Evo. Nije čudo što kažem da se javljaju se da nam 100-godišnjaci koji jedva čekaju da se osamostale. Čak ću da razmislim za iduću godinu da li bi mogli da idemo, evo ovako jedno moje razmišljanje, sa pristankom roditelja da već sa 17 godina konkurišu. Pa puno mladih ljudi je otišlo na umetničke akademije u različite škole već sa 17 godina. Ima ih sa 16, 15 studiraju i odlaze. To je nešto normalno u Americi, na zapadu. Ništa čudno. Oni kreću svoj život. Da dobiju svoju kuću u blizini Novog Sada ili negde u blizini Beograda i da se smeste. Da, više da ne budu to staračka domaćinstva koja odumiru. Tako je, ide i to je obnavljanje sela. I još jedan lep podatak pre nekog uključenja. Evo, čekam da. Rekordan broj dece je jedna porodica sa četvoro dece. Znači imamo četvoro, tako. Ne, dobili su kuću. A gde su dobili? E sad... Da li ja imam ovde taj podatak, ali da ne listam sada, znači četvoro dece imam. Supružnici, neću imena da govorim, opština Pirot, selo Berilovac, četvoro dece, kuća 969.000 dinara. Pa sad vidite. Opravo to, to je sve ono što ste govorili, da je potrebno. Imamo uključenje, kao što ste rekli. Dobro jutro, izvolite. Hvala vam, dobro jutro. Dobro jutro. Veliki pozdrav sa juga Srbije svima u studiju. Hvala najlepši. Naravno, pozdrav gospodinu ministru Krkobabiću i ujedno želim da iskoristim priliku da čestitam ministru na akciji dodela kuće u selima, jer lično smatram da je to zaista veliki, veliki korak da spasimo selo. Meni interesuje i zanima šta se događa sa drugim konkursom za dodele sredstava zadrugama. Hvala vam puno, još jednom veliki pozdrav. Hvala najlepšom uključenju. Malo pre ste vi rekli prioriteti, pa ste rekli put. A ja kažem prvi prioritet je egzistencija. Čovek ide tamo gde ima redovnu i sigurnu zaradu. Znači da bi obezbedili zaradu ovima koji se bave poljoprivredom, tu su zadruge. Konkurs je završen, prva sredstva idu već koncem ovog meseca. Očekujemo znači da već od početka septembra stignu prve pare za te ljude. Znači zadrugari su kao zapete puške. Preko 300 i nešto je zahteva. Komisija počinje sa radom. To je ozbiljan posao, to su programi, znači biznis planovi, to se radi. I ponovo još jednom, za 4 godine 152 zadruge. I za one koji nemaju vere u ovo, ni jedna nije propala. E, to sam želela da vas pitam. Dakle, one postaju i opstaju, što je u suštini možda najvažnije. Ali to je u mentalitetu srpskog čoveka. Iz Ugrinovaca, neke su zadruge, dolazili ovde ljudi pa su ispričali šta su oni napravili. Nisu je posvađali, nisu ni oko čega, nemaju spor. Pa ne smeju da se posvađaju. To je osnovno bilo da vratimo to poverenje. Ako imamo svađu, nećemo ništa da uradimo. Onda imamo političku scenu Srbije, jel? Što ne želimo da uplićemo u ovom trenutku, jer ostalo je jako malo vremena. Ne želim da neko ne dobije odgovor na svoje pitanje. Dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite. Pozdrav iz Beograda.
Posebno pozdravljam predsednika PUPS-a Milana Krkobabića. I odmah da pitam, potpisali ste u subotu memorandum o saradnji sa vojnim invalidima. Da li je to nova etapa u radu PUPS-a? I htjela bih da dodam da PUPS iz dana u dan radi kao draktor. Svako dobro. Prijatno. Svako dobro. Ajde da ponovimo, imamo puno tih pitanja, javljanja. Ništa čudno radimo sa tim organizacijama. Ponovo osvežavamo ideju socijalnog preduzetništva kao ključnu. Potpisali smo protokole o saradnji sa Savezom penzionera, krovnom organizacijom penzionera, sad sa udruženjima boraca invalida rata. Pa onda idemo redom. Tih organizacija je izuzetno puno, a naš cilj je da svi ti koji su socijalno ugroženi dođu do izražaja. Šta je cilj? Oni imaju muku, muči ih nešto. Imaju čitav spisak stvari. Taj spisak je spisak ako ne ugleda svetlo dana. Naša poslanička grupa, naša odbornička grupa u Beogradu, evo, nedavno je u Leskovcu krenula, sa tim pitanjima krećemo u opštine, u republiku, u parlament i pokrećemo ta pitanja. E sad, da li ćemo da ih realizujemo, zavisi od spremnosti koalicionih partnera. Ne samo budućnosti, ali sve što je razumno, sve što tišti ljude, socijalno preduzetništvo, socijalne penzije, garantovani fond, to su sve teme o kojima mi možemo da razgovaramo sa našim ključnim koalicionim partnerom, pre svega sa predsednikom Republike Aleksandrom Vučićem, i da te stvari stavljamo na dnevni red parlamenta. Znači, ove organizacije, a brojne su, prepoznaju PUPS kao nekog ko to može da pokrene. I još jedna stvar koja je vrlo bitna tu, spoznaja da ulica ne rešava ništa. Na ulici nećemo ništa da uradimo, ni ove kuće, ni zadruge, ni nove fabrike, ni nove puteve. Institucije sistema su tu. Tu se stvari rešavaju i onda se delimo po jednoj gruboj podeli. To je srpska ključna podela. Na one koji pričaju i na one koje rade, a ne samo rade, nego imaju pipljive rezultate. Ministre, hvala vam najlepše. Vidimo se uskoro ponovo. Dakle, podsjećamo da konkurs i dalje traje za konkurs za kuće. Traje i trajaće. Javljajte se tako. A ova dva uskoro nova. Znači, minibusevi, Miholjski susreti. Nadam se da će vas pozvati na neke susrete. Sa zadovoljstvom. Ako se sete, sete. Ako se ne sete, ništa. Ništa. Hvala vam najlepše. Nastavljamo dalje. Da vidimo samo na... Sa nama je naš kolega Jovan, ako se ne varam, na ulicama grada Beograda, da vidimo gde se nalazi. Na jednom specijalnom mestu. Na specijalnom mestu, hajde.